Zdravo svima, ovo je četvrti video kursa za WordPress. Danas ćemo se baviti postovima i stranicama. U prošlom videu smo prošli teme appearance, sve o appearance-u i pluginove. Nadam se da ste malo se igrali sa time i da ste zapamtili. Tako da počet ćemo sa postovima za početak. Velika razlika, kao što sam rekao u prošlom videu, između posta i stranice, da će stranica nikad neće se pojavljivati na početnoj stranici sajta, dok post će automatski biti na početku stranice. Svaki post koji izbacite bit će na početku, imaće kad je, kao što vidite ovdje, imaće kad je izbačen post, datum i ko je pisao, ko je bio autor posta. Tako da to je veoma bitna stvar, dok uglavnom ćete za stranice koristiti nešto, lupam, bit će vama stranica, kontakt stranica, gde se nalazimo, tako neke stranice, polisa privatnosti, istorija firme ili bilo šta, nešto što nikad nećete menjati, što je tu i ostaje tu, dok ćete za post dostavljate uglavnom, lupam, pišete ovde, evo kao što vidite, 3 week diet ili zone diet, ili zavisno od toga o čemu ćete pisati, lupam, 10 najboljih šminki, 10 najboljih grafičkih kartica, zavisno od niša koji izaberete za sajt. Uglavnom će vam to biti postovi. Kao što vidite, po datumu su uglavnom svi postavljeni. Ako ste instalirali iOS SEO, imat ćete uvek ove ovde opcije. Leva opcija vam je SEO, koliko je dobro rođena optimizacija za SEO, dok je desna opcija koliko je čitljiv tekst. Sad to, generalno, ta čitljivost nije toliko važna, zato što ne može baš toliko da plugin predvidi da li je dobra ili nije, ali bilo bi lepo da vam i ona bude zelena. Znači, ako je i ovde dobra, dobijete ovu good opciju od iOS plugina, znači da vam je čitljivost teksta baš dobra. Ući ćemo na, lupam, na ovaj ovde post. Kao što vidite, imate par nekih opcija ovde. Verovatno ako ste tek sad ušli, imat ćete ovako će sve da vam stoji. Bilo bi dobro da odmah uključite ovu ovde opciju, kao što vidite, zato što će vam trebati dosta ovaj paragraf. Ovde ćete birati heading, imate heading 1, 2, 3, 4, 5, 6, sad do šestice, i ovo ne znam šta je, nikad ga nisam ni koristio. To je običan u stvari ovaj, ne, to je paragraf, izvinjavam se, ne znam šta je ovo, nebitno je. Heading 1 vam je, heading 1 and 2 ne treba imati više, eventualno 1, 2 do 3 puta, i to bi bio neki maksimum. Sad dosta ljudi priča da je samo jednom dovoljno i da ne treba više od jednom, ali ja sam imao na dosta postova i po 2 headinga i 3, tako da ne znači to više. Nekad je značilo, sad više ne znači puno, ali treba imati headinge zato što Google ih gleda. Kao što vidite, ovde je heading 5, sad sve zavisi, to treba, kao što vidite, kad bi stavili headinga, to bi bilo mnogo veliko. A kad bi stavili 6, bilo bi opet mnogo malo. Treba da nađete neku sredinu da odgovara tekstu. Što se tiče ostalih opcija, generalno opcije su kao u Wordu i bilo kom drugom programu za pisanje. Ove opcije su vam dve takođe važnije, proći ćemo ih. Kao što vidite, ovo je ad koji ide u post. Bitna stvar koju treba zapamtiti, da ad kad stavljate, nikad ga ne stavljate kad je pod visual opcijom, nego prelazite na text opciju. Kao što vidite, ovdje nema slike, ništa, i ovo vam je neki HTML ceo, tako da vidjet ćete ovdje, sad ima negde gde je, evo ga ovdje, kao što vidite, ovo vam je taj ad, ovaj ovdje. Tako da znate da zapamtite da nikad ne stavite na visual, nego prebacite na tekst, pa onda stavite, odredite gde ćete da vam stoji ad i stavite ga. I onda se vratite na visual da bi provali kako izgleda ad i da nastavite da kucate tekst lakše odavde. Ove dole opcije ćete imati ako ste instalirali iOS SEO, kao što vidite.
U Readability ćete vidjeti daje vam sve opcije, zato sam rekao da se instalira iOS SEO zbog ovog ovde. Jer vam on ovde kaže sve šta vam je dobro, šta nije. Kao što vidite, što se tiče ovog ovde dela, ovako bi vam izgledalo na Google, kako će da izgleda na Google kad se nađe vaša stranica. Možete da promenite to. Ne bi preporučio, uglavnom su dobro je sve po defaultu. Ovde vam je ključna reč na koju se fokusirate. Ovo bi bila takozvana long tail ključna reč, to je sastoji se od više reči. Većinu ključnih reči koje ćete koristiti bit će samo jedna reč, lupam food, diet, raw, grafik, zavisno. Ali ne bi vam preporučio da lupam ako imate 10% o grafičkim karticama, da na svakom postu bude samo grafik ili card, ili da budu iste ključne reči. Menjajte, miksujte ključne reči, dosta će vam značiti. Sam iOS će vam reći da vam ne valja ključna reč zato što je korišćena u dosta različitih postova. Dole vam, kao što vidite, stoji analiza i vidite, evo ova zadnja opcija, you never use this focus keyword before, very good. To će da se promeni ako koristite stalno, naravno vi ako sad, ne kažem da sad koristite samo na jednom pulsu grafika, a na svim ostalim drugačije, znači stavite na lupam jedan grafik, pa na drugi grafikar, pa na treći grafika, bez grafikar, pa onda opet grafik i tako miksajte ključne reči. Nemoj da se fokusirate samo na jedno, jer je to veoma loše, zato što Google će sam primetiti da ste fokusirani samo na jednu ključnu reč i možete da dobijete penal i da se uopšte izgubite iz pretraživača, tako da uvek miksajte ključne reči. Veoma je važno, kao što vidite i ovo, da vam ne bude više od 1,5%, da vam ne bude više, kao što vidite ovde imate density i 1,5%, znači da ne bude previše puta se ne spominje ključna reč. Ovde 1,5% je 7 puta se pojavila ključna reč u celom tekstu, tako da to isto treba paziti, ne treba preterano ključne reči da bude u tekstu. I važan vam je tekst, koliko, to jest dužina teksta. Neki prosek je minimum koji iOS predlaže 300 slova, to jest 300 reči, zavisno, ne znam kako oni gledaju, 300 reči, izvinjavam se. 300 reči je minimum, dok je neki optimalan broj 700 reči, to je neki dobar post, dok su već malo jači postovi 1000 reči, ali to ne preporučujem preterano, osim ako nije takva tema da mora, zato što brzo se ljudi umore od čitanja i jednostavno batale to, idu dalje, ne pročitaju post do kraja, što je takođe veoma loše za vas. Treba svaki put do kraja da pročitaju post. Dalje, sa desne strane ćete vidjeti ovde, ovo vam je ceo deo publish, imate da vidite status, da vidite da li je vidljiva, koliko puta ste je prepravljali, kad je izbačena, i kao što vidite ovde imate readability SEO, to vam je deo iOS-a, tu će vam se menjati zavisno od toga da se dobro odradi ili ne, i možete da vidite pre nego što, to predlažem svaki put, pre nego što izbacite stranicu, da je proverite. Kad kliknete ovde, on će da vas odvede na tu stranicu, iako ona još nije izbačena. Kako će da izgleda kad je izbacite? S donje strane kategorije. Veoma je važno da imate kategorije, znače za SEO optimizaciju i lakše se snalaze ljudi i vi po sajtu. Kao što vidite, ovde su dijete, možete da dodate novu kategoriju. Ako hoćete da bude pod nekom kategorijom dijete, pa hoćete da bude kategorija dijete, pa po dijetama, ne znam, brze dijete. Nebitno je, kliknete ovde. Imenujete kategoriju, sačuvate, može i više kategorija, izaberete koja je glavna. I to je to, ništa. Sledeći su tagovi, isto je veoma važno za SEO. Sad ću vam pokažem gde tag stoji, samo sekundu.
Zavisno od, naravno zavisno od teme naći ćete tagove, kao što vidite na ovoj temi su tagovi na kraju. I to je veoma važno zato što Google dosta i to gleda i to ulazi u veliki procenat toga ulazi u SEO optimizaciju. Nemoj da preterujete sad tagovima, da kucate sve i svašta, stavite 5-6 tagova i to je dosta. Ali isto tako nemoj stavljate stalno iste tagove. Lupom, držite se 2-3 taga ako je dijeta, svugdje idu dijete i fit i onda menjate women, food i tako dalje. Ovdje imate featured image, kad kliknete to izbacit će vas na media library. Ako hoćete sliku da ubacite, idete upload, select i klasično je uploadujete. I to vam je slika koja će stajati ovdje. Zavisno također od teme, na ovoj temi trenutno stoji ovdje. Neke teme će ceo ovdje deo da vam zauzmu za featured image, tako da to kad instalirate temu proverite gde će da stoji zbog kvaliteta slike, da ne bude loš kvalitet slike, a velika slika veoma ružno će da izgleda. Tako da to pazite dobro sa tim. I veoma je važno, on će sam da vas upomene ako je previše mala slika, da ne mogu Facebook, Pinterest, Twitter i tako, i te ostale socijalne mreže ne mogu da vide te male slike. I to bi bilo to. Naravno imat ćete još dodatnih negde ovde opcija, zavisno od toga koji plugin imate instaliran, kao što vidite ovo je opcija od Shareholika. Ja je ne koristim, ni za što mi ne znači, ali zavisno od plugina možda ćete instalirati neki plugin koji ima dobru opciju za postove, tako da to isto treba, to ćete sami ćete se igrati sa tim. I to bi bilo to za postove. Sad ćemo da pređemo na stranice. Kao što vidite ovdje nemam ništa, jer ja trenutno nisam, ovaj sajt je trenutno u izradi, to je koristim ga sad za kurs, tako da nisam stavljao stranicu, ali za stranicu i za post princip je generalno isti. Sve je isto kao što vidite, samo što ćete stranice generalno koristiti, kao što sam rekao, za neki statičan post, možete tako da ga gledate, i taj post će da stoji ovdje negde na meniju. Lupom bit će, kao što sam rekao, vama post ili kontakt ili tako neka vrsta posta koji neće da se menja jednostavno, ili ako će da se menja vi ćete ovdje da ga promenite, ali nije neki post koji mora da se update-uje stalno, koji vam je važan da se vidi ovdje. I to je generalno to za stranice, nema ništa posebno, znači generalno su iste ko postovi. Malo neke, nemate, kao što vidite ovdje, nemate tagove i kategorije, stranice su odvojene od svega toga i njih ćete da nameštate ovdje, kao što sam pokazao prošli put u meniju. Napravit ćete stranicu i ćete, ovdje su postovi, izvinjam se, i ćete prva stranice, prevući ćete, to jest nećete prevući, nego ćete imati ovako da izaberete, idete add to menu. I ona se pojavi ovdje, kao što vidite, i vi onda izaberete gde će ona da stoji. I to bi generalno bilo to za stranice. Kao što sam rekao, isti je princip kao postovi, samo što su statični. Također imate, kao što ovdje nisam vam pokazao, za kategorije. Možete ovdje već da ih stavite unapred sve. Tako mi je najbolje da dođete ovdje, izaberete kategoriju, to jest upišete kategorije sve koje vam trebaju i posle ih samo birate. Isto tako i za tagove. Možete sami da dodajete tagove, da kasnije ne bi morali stalno da kucate tamo, kao što sam, ne znam da sam rekao u postovima, samo sekundu, ove tagove ovdje što vidite možete ovako da ih izaberete, a možete jednostavno da ukucate ovako i lupite enter i on će da izbaci, i on će za ubuduće svaki put da vam sačuva taj tag, nećete morati stalno da ga kucate, ili ako ne može ga nađete, krenete da kucate, on će odmah da ga izbaci. Tako da to bi bilo to. Prošli smo postove, stranice, kategorije i tagove. Generalno za ovaj video to bi bilo to. Vidimo se sljedeći put i hvala.